Действия, приятели, я нас помню, душнич. Да, снимаю, если мы снимаете Майнкрафт, то на определенное время, потому что может, видите, ой, другой эпизода. А кош... Свистеть, что прошлого эпизода. Смотрю, опять звук. Я вот, когда мы дошли, да, кажется, сам реку прошлый эпизод. Что это он гадя? Опа. Типа, убьем. Бесенка. Добро. Sad imamo, idemo da uzmemo ovo drveća i da gradimo kuću, znači počet ćemo da gradimo kuću već u drugoj epizodi. Tako da treba će vam puno drveća, tako da ćemo ovo uzeti drve. To je to, pokupili smo ovo drvo, sad imamo ovo drugo, ovo je neko veliko. Možda da je dohvatimo. Dobro, će samim bloku i pa će da uzmemo drvo, da definitivno možete da dohvatimo. Mene nervira kad tako ostane drvo, tako da moram ga pokupiti. Popada s neki sneg. Još ne pada sneg, ne znam zašto. U stvari život još ostao sneg malo. Sad kad gledate ovaj video i izađe tampolje, vidite da ima malo sneg, ne baš toliko. Ali idemo sad uzeti drva, da imamo puno za kućicu. Če bude obična kućica za početak, poslije ćemo prijemo neku bolju kućicu. Dobro, sve će video će biti kako se takmičimo za onog frona što mi je pisao komentar. Ako gledaš ti video, ovo da zaostavi like. Idemo sad da ovo, da prijemo kuću, da imamo koliko imamo drveća. Pa dobro. Treba će nam ostane, čekaj. 16 treba da nam ostane. 16, znači. Pa ja sam manji, moram da skupimo ili imamo 16. Treba mi 16 ovih spruce log i panjeva, treba mi 16. Što sad sam izračunao, u Ćoškoviće bude po 4 blokova. Polako, da bude lepše s polja. Ako već imam i dovoljno, sam će srušiti da padnu sapling. Sad imamo i da vidimo mjesto gdje ćemo graditi kuću, može ovdje. Moram počistiti sve sneg. Tako da, ja ću prvo zemlju srušim. Da može da gradimo. Gradimo našu kućerdu. Kućerdu. Ne kućerda, neće bude toliko velika. I dobro, moram uzeti ovaj sneg. Nervira me tu da sedi. Enogu mi se troši lopata. Tako da. Nećemo to uraditi, nego samo ćemo iskopiti ovo. Tu zemlju. I to je to. Sad idemo da gradimo kuću. Dobro, ovdje smo očistili. Sad samo ovdje trebamo da srušimo ovaj sneg. Sada ću tu zemlju. Inače, sljedeći video, ne znam, ja sam zaboravio kako se skida Minecraft, tako da izvinjam se ljudi. Pogledajte od nekog drugog youtubera kako se skida Minecraft. Ja sam zaboravio ljudi, izvinjam se. Mogu pitao mog brata, ali ne znam, ne znam. Dobro, da srušimo ovo, od sveće. Potrebno će nam biti za neku boju možda. Sve će propaliti zemlju. A ču se kuće, evo ga. Ne vuk, vidi gdje se propao vidio. Ok. Dobro, on će izgori. Umri bre! Da. Sad idemo da uzmem peće. I to je to. Idemo još malo da očistimo. Ovako. Možemo to očistimo. Samo pada sneg. Samo pada ovako dole. Zato ja mislim da će biti dovoljno. Samo ovdje da očistimo još malo. I tu ćemo zagraditi kuću. Kao što svi znate. To je to. Tu ćemo zagraditi. I... Uzmimo još malo ovo.
Ne da uđemo, nego da slušamo. Možda gremo kuću. Brate, u drugoj epizodu već je da zagrajemo kuću, brate. Moramo brže, zato što ima da pane mrak. Tako da. 2, 3, 4. Ne, pogrešno, pogrešno. Pogrešno smo ovo uradili. Treba ovo. 2, 3, 4. I sad tek ovo ide. Što je to, tako sam ja smislio ovu kuću. Pa tako svi igradu, to svi sam za to tako nekako lepši izgleda. Stavimo ovo. Sad idemo da uzmemo ovaj stek. Čekaj. Dobro, idemo sad da uzmemo ovo i da gradimo. Moj ljadić stavimo. Tako. I to je to, dosta je širina. Lepo smo ovo zagradili. Treba nam baklje, moramo pronaći neki ugalj. Neće, ispećemo drvo, će ispećemo drvo, to moramo brže uraditi. Ide sad ovo. Prijatelj, nisam baš lepo, da, lepo sam izračunala, samo sam imao viška. Tam, imamo, neće ostati. Ali imamo, možda kraftujemo. Da uzmemo i da stavimo to. Ovo je mala kućica, za početak, mislim nije za početak, nego tu će živimo, znači posle ko čistimo. Ljudima, ja u jedan video, ne u video, nego kad... Ljudima, pišite obavezno dole u komentarima da li da snimam kako ovu celu planinu tu rušim ili između epizoda. Napišite dole u komentarima da li hoćete u snimak ovako ili da vas iznenadim, kao znate. Da sam kao očistio to. Imamo. Napišite to obavezno u komentarima. Kako hoćete. To smo očistili. Ovdje će biti vrata. Evo, može ovo da bude vrata. Brata sam te kažem. Brata. No, mi moramo brže da skupimo drva da napravimo baklje. Moramo sve ovo brzinski da radimo. Da, jeste pa da marek. Još ovo drvo. I posle ću da stopiram. Če stopiram epizodu. Odakle si se pojavio? Či ja ne znam da se pojavljuju ovi kriperi. No i vidite vi ovi bagčinu. To kao da neki hacker drži tu. Ne znam ništa bilo ovde. Ovo ćemo kasnije zakrpiti. Nemoj, imamo ovdje napraviti prolaz, da može da uđemo u kućicu našu. Treba da počistimo sneg. To ćemo kad počne drugi dan. Sve, ajde sad će počne. Lopata je pri kraju. Tako da, biće ovo mali problem. Dobijamo grudve, brate. Samo sad da ne počne da pada sneg. Samo je to želeo. Ne znam pričemu. Ovako ćemo da ne trošimo lopatu za džabe. Ne trošimo drva. Mama, ako hoćete da stvorim jedan svet preživljavanja na ostrovu, ja ću da ga stvorim, ali to će da bude kad završimo ovaj serijal. Znate koji će epizoda da ima ovo? 20 epizoda. To će biti to, znači na 25 epizoda, to će biti kraj ovog serijala, pa počinjemo preživljavanja na ostrovu. Sad ćemo praviti jedan crafting table. Ne, da. Napravimo. Ovako ću napravimo to. Da ne trošimo drugo. Tako. Nema više snega. Sve smo počistili. I sad idemo napravimo vrata. I tu može da sedimo. Pa ja sam već imao vrata. Gdje smo sad vrata? Brže pada noć. Evo su. Mislim imao, pošto vidim na početku video, what the fuck se to čudo. Bežem unutra i sad čekat ću dan u ovu kućicu. Sad čekat ću do dan i ovdje će stavimo neku pećinu, neku baklju. Ljumaj, mi se vidimo kad počne dan. Ljumaj, mi nastavljamo.
Idemo za domu. Vidite da je počeo dan. Kao vidite. Počeo je dan. Tako da. Mama, ljudi moja, ako se nešto čuo, to je mama uletila u sobu. Izvinjavam se puno. Evo idemo da slušamo ovo. Idemo da pravimo jedan špored. Čekaj samo da smiri sve. Ljudi moji, mi ćemo nastaviti. Idemo sad da pravimo jedan špored, ali treba na kamen. Uzet ćemo tamo. Nećemo tamo uzeti, nego ćemo... Nego ćemo iskupiti kamen. To je za početak. Idemo sad da uzmemo malo kamenja. Što će nam biti potrebno za kuću. Za, ne, za špored. Špored će nam biti potrebno. Idemo sad da pravimo pećnicu. Čekaj, gdje mi kuća, evo je. Idemo tu da napravimo jednu pećnicu. To je to. Evo ka. Čekajte. Idemo i to napravili smo špored. Sad idemo pravimo još jedan čest. Čest. Evo kaj, ljudi moji, pravili smo. Samo da stavimo baklje. Da ću vidjeti to. Samo, ja ću ispečem to, ja ću sapirati. No i kao što vidite, ovo se peče. Peče se tu. I sad ću da sapirati. Evo kaj, ljudi moji, samo da pravimo baklje. Evo četiri baklje imamo. Ovdje ćemo svetliti. To je to. Znači ovo je uspešna epizoda bila. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se video, ostavite like i subscribe. I šerite video. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Goodbye.